Sve je spremno za novu školsku godinu i u pirotskim srednjim školama. Upisana su skoro sva odeljenja učenika prvog razreda predviđena planom upisa. U tehničkoj školi od 6 odeljenja, kako su planirali, upisali su 6 odeljenja. Srednja stručna škola planirala je 2 odeljenja, upisala je 2 odeljenja. Mlekarska škola sa domom učenika dr. Obren Pejić planirala je 3 odeljenja, upisali su 2 odeljenja. Ekonomska škola planirala 4 odeljenja, upisali su 4 odeljenja i gimnazija Pirot planirala 5 odeljenja, upisala svih 5 odeljenja. Uoči početka nove školske godine sastanci nastavnog kadra, ali i sastanci u školskoj upravi sa predstavnicima Ministarstva prosvete i predstavnicima drugih institucija, među kojima je i policijska uprava. Odeljenjske starešine imaju veliku odgovornost da učenicima stalno govore o ponašanju, o načinu života u školi, isto tako i njihove porodice, ali zapravo sada je akcenat na tome, i to je sugestija školske uprave i ministarstva, da svi zaposleni u školi, bilo da su profesori, administracije ili pomoćno osoblje, svi imaju prava da opomenu učenike, jer zapravo svi smo tu da brinemo o njihovoj bezbednosti i da se oni u školi osjećaju bezbrižno, radno i zadovoljno. Nova školska godina počinje 2. septembra. Tokom leta i u pirotskim srednjim školama realizovani su radovi na održavanju i uređenju učionica i dvorišta, ali i računarskih mreža.